Nikako ne mogu da zamislim Biksi bez gitare i gitara je sa nama i ovoga dana. Poželit ćemo je dobrodošlicu, Biljana Obradović, Biksi, dobrodošlicu Biksi na gitari. Samo da se razumemo. Dobrodošla gitara. Biksi, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa ne smem više, ja toliko sam navikla i voditelje i publiku, kad god gostujem uživo u emisijama, ja sam navikla da nosim, navikla sam publiku na to i sad, kad bih došla bez nje, verovatno bi se svi razočarali. Dobro, ali kada ti odlično ide i kada ste taj sjajan spoj, mislim da to ne treba menjati. Kada si ti, ne znam da li sam te to ikad pitala, ako ja sam zaboravila, samo prostit ćeš mi, kada se rodila ta ljubav? Pa pazi, pričali smo na tu temu kada se rodila ljubav prema muzici generalno. Ja sam sa 4,5 godine u stvari izrazila želju svojevoljno da mi roditelji kupe harmoniku i tako sam krenula. Harmonika, pa klavijatura, pa klavir. I gitaru sam tek negde u nekom pubertetu naučila sama. Otprilike sa nekih pa 14 godina. Ali već imala znanje na harmonici. Jeste, i na klavijaturama. Kažu da znaš jedan instrument, lako učiš drugi, treći, četvrti. Pa verovali ili ne, ja sam sve po sluhu. U stvari, tad nismo imali YouTube, nismo imali internet. Znači, ili ako nađeš neku knjigu, brošuru ili nešto tako, skriptu, ako ti neko nešto pokaže, ali u principu sve na sluh. Ja nisam znala ni kako se gitara štimuje, ali sam imala strašnu želju da naučim da sviram. I onda pozajmim gitaru od jednog mog prijatelja kome je stajala kao poklon, kao ukras i krenem. Ja sam po tim školskim priredbama uveliko svirala na njoj u pogrešnom štimu nekoliko meseci, jer ja znam kako akord treba da zvuči i koji akord treba da sviram. A to što gitara nije naštimovana? Potpuno pogrešni hvatovi. Znači, ošte nisu bili ovi klasični hvatovi, nego totalno neki izvitopereni prstohvati i to. I tek onda kako sam ja skapirala. Znači, tad je bio neki čovek koji je prodavao, ono, još uvek je ta piraterija, eto, bila zastupljena, pa je prodavao CD-ove na ulici i još neke knjige, žice za gitaru, između ostalog. I ja kupim CD-ove komplet žica i onda vidim lepo da na svakoj žici piše koja je i tako onda konačno počnem da... Znam da su dečaci u tim nekim tinejdžerskim godinama vrlo rado se odlučivali za gitaru da bi fascinirali i devojčice, ali da li je bilo neobično tada da jedna tinejdžerka, devojka se lati gitare? Pa da ti kažem, pošto sam ja bila tatin sin, valjda je to tako logičan sled stvari. Šalim se, u izviđačima me je zarazila gitara. Bilo je nekoliko u stvari dečaka koji su svirali gitaru i to tako fino ide uz društvo, Logotsku vatru. Nekako to... Došlo je prirodno. Onda pevamo više glasno. Ja sam se stvarno zaljubila u taj instrument i želela sam. Generalno sam po prirodi jako radoznala i onda sam tako počela da istražujem i druge neke instrumente. Pa sam dovlačila kući sve i svašta kad sam bila srednjoškolka. Tako da mom komšiluku nije bilo lako, ali ukućanima. Dobro, ali to nije samo za instrument. Ti si očigledno vrlo znatiželjna i želiš da usvojiš nova znanja iz mnogih nekih drugih oblasti. Koliko jezika, da. Da, koliko jezika Biksi govori. Koliko beše Biksi? Pa ne govorim puno, znaš, ali poznajem, eto, 5, možda 6 jezika. A na koliko jezika pevaš? Pevam na 20 jezika stranih, svetskih i ovih. Koji je najglasovi? E pa da, najteži za izvedbu. Pa da vam kažem, mađarski je možda jedan od težih. To je ugrofinska grupa jezika i oni imaju 40 glasova, mislim imaju samo 15 vokala. Znači nama je dosta naših 5. Tako da možda taj mađarski, kineski isto naravno nije lak. Kinesko pismo nažalost ne znam, ali čitam ono abecedno, ali recimo grčke čitam, pišem i francuski, italijanski, nemački, ruski, engleski naravno. Tako da eto, to su neki jezici kojima se služim. Neki sam učila sama, španski sam zaboravila, neki sam učila na kursima, neki u školi, tako da eto. U stvari, da, i tu sam jako radoznala, ali generalno... Šta te još interesuje? Arapski? Jel znaš na arapskom da pevaš? Znam jednu. Habibi. Ćemo to da čujemo sad malo. Šta god nam je Biksi spremila, zašto da ne? Da, inače imam jednog fana koji me zove Habibi. To je kao spoj... Dragi. Draga. Da, dušo, draga, ali u stvari on mene zove Bibi. Bibi, pa je onda spojio Habibi, pa ispalo dušo. Pa pametno. Lepo je to spojio. Pre nego što čujemo tu jednu numeru koju ti odabereš, u čemu si još znatiželjna i šta još eventualno publika ne zna o tebi? Imam puno hobija. Volim da kuvam.
i volim da eksperimentišem sa različitim kuhinjama. Sad nam to kažeš kad sam gladna. Ali ne bih da vam pravim zazubice. Ranije sam stvarno, dok sam išla na fakultet, stalno kupovala one časopise koji, ne znam, francuska kuhinja, mediteranska, italijanska, arapska, kineska. Tako da, posle, kad sam sve to dobro isprobala i proučila, onda sam počela da izmišljam i svoje jela. Tako da moram jednom da vam pripremim neke svoje specijalitete za koje tvrdim da su čak bolje nego u restoranima. Ili kuvar. Možda neki kuvar da objaviš. Pa, eto, vidjet ćemo. Ali u suštini volim da pišem, volim da komponujem, to znate već. Dobro, to je i potvrđeno različitim nagradama. Tako je, tako je. Ali pored toga volim jako i fotografiju. Tako da je fotografija moj hobi i gde god odem ja beležim te neke lepe trenutke ili znamenitosti već gde se nađem ili... Ali beleži i tebe, Biksi. Beleži i mene, jest. Da ne bude da samo ti beležiš i fotografišaš, nego Biksi možemo da vidimo u mnogim svetskim časopisima, njene fotografije. Na što si najponosnija kada je taj modeling u pitanju, to poziranje? Pa da budem iskrena, najponosnija sam u stvari na to da ljudi ne primećuju kada pošaljem sveže slike i neke koje su stare 12 do 15 godina u istom setu, da one budu objavljene u jednom članku te istom, odnosno u jednom magazinu. Eto, na to sam ponosna. Dakle, uspevam verovatno da zadržim to neko vreme. Biksi nestaš. Vraćam vreme unazad. Ali evo, koliko je zbog muzike i zbog stvaranja, inače, malo porodični gen, malo, sve pomalo, pretpostavljam. Tako je, tako je. Tako da ipak sam zahvalna roditeljima. I treba da budeš. Hajde da čujemo, Biksi. Da li ste razmišljale ikada na koliko načina, odnosno u jednom ritmu, šta sve može da se odsvira? Sad ćemo da čujemo, verujem. Pošto je muzika univerzalni jezik, onda ja volim da pravim te mikseve pa da objedinim i Ameriku, i Francusku, i Rusiju, i Grčku, i Španiju, i svašta. I domaće, i narodno, i zabavno. Sve to danas popularno kaže mashup. Pa recimo, da. Iz pesme u pesmu, iz žanra u žanru. Iz pesme u pesmu, ali u istom ritmu, recimo, ili u istom tempu. A, bravo. Ili čak u istom tonitetu. Razumemo, može. Tako da, možda to nije loša. Može. Što da ne? Malo da se opustimo. Da se malo opustimo. Vetrovi me lome, ja teram po svome. Čekaj me, ženo, ne čekaj me dome. Kome noćas treba gitara bez žica? Kome treba čovek umornog lica? Kafana bez dima, bez boema, kome treba čovek koji sutra nema. Ah, je nabor u san njavora, da mu stidi kitu agalja. Ah, je nabor u san njastigmi, ola na tanzico u aptinarki. Aragetu agori mundi mate, malista filjake medi mate. Aragetu agori mu pona, malista poljave an magapas. En tanto tempo se ne va, Bravo.
Bravo. Hvala. Svaka čast. Bisi, ja nisam bila ni na jednom tvom nastupu, znači moram doći. Mislim da je vreme da dođeš. Gde možemo da te slušamo? E pa sad to je ono, za kad ti treba to? Za to mi treba za 5-6 dana. To je teško pitanje zato što već dugi niz godina izbegavam ta stalna mesta i radim samo zakazane nastupe, gostovanja, proslave, koncerte, kako god, ali za stalno me Beograđani sad nigde ne mogu čuti. Tako da to je otprilike, eto... Zašto je došlo do te odluke? Pa zato što prosto stalni dan ume da dosadi i publici i meni. Onda, ipak je ekskluziva... Ne daje tebi slobodu. Ipak je ekskluziva, Mislim, možda malo neskromno zvuči, ali... Ne može niko da mi ima za stalno i mislim da je mnogo bolje povremeno se pojavljivati i gostovati jer je tako efekat mnogo bolji, veći, da se svi užele nekog dobrog provoda i onda ja volim da dam stvarno 200% sebe na svakom nastupu, tako da bila bolesna, umorna, to nema veze, ali ja stvarno dam sebe maksimalno i vratim se kući mokra do gole kože. Dobro, ti, ne samo ti, nego mnoge tvoje kolege i ljudi koji se bave javnim poslom, pa i nekim drugim profesijama, sigurno proživljavaju i teške trenutke. I, znaš, verovatno je jako teško stati na scenu i praviti se kako je sve u redu i zabavljati ljude, a zapravo se, žargonski rečeno, raspadati u sebi. Kako si ti radila i kako si se ti borila sa tim nekim tužnim situacijama u tvom životu? Pa... To je bukvalno cepanje duše, jer s polja sve mora da bude perfektno i naravno zvučno mora sve da bude perfektno. Ali eto, imala sam situaciju da ostanem bez oca, da ostanem bez svojih bližnjih, bez bake. Baš sam na taj dan njene smrti morala da sviram. Još mnoge neke druge teške situacije koje su me zadesile, koje su bile bukvalno pitanje života i smrti. Dakle, moralo je to nekako da se ostavi po strani, da se zaboravi i jednostavno muzika mi tu pomaže jer ja čim krenem da sviram i da pevam, pokušam da se isključim. Tako da uvek kažem hvala muzici, muzika me je sigurno spasla u mnogim situacijama koje su izgledale mnogo teške i bezizlazne, tako je. Da se zaplačeš dok si na nastupi, dok sebe slušaš i sviraš? Desilo mi se samo dva puta. Da sebe rasplačeš, da se kaže. Da, da sebe rasplačem. Mislim da je to bila pesma Madrugadas koju peva Luska Salo, odnosno Pukni Zoro na španskom. I još jedan put, sad ne mogu setiti koja pesma. Da, sećam se, bio je jedan session gde je jedan Grk prišao da sviramo zajedno. On je svirao buzuki, a ja sam svirala klavijature i pevala i onda smo tako jedan grčki miks napravili i to je toliko dobro. Konačno rekao ono što ja želim, a ja zaista mnogo volim tu grčku muziku i nemam priliku da je sviram sa nekim. Obično je sviram sama, a želela bih, kažem, i tako da, eto, Bog mi je poslao tog prijatelja i kolegu koji je isto profesor muzike, živi u Katarinio i postali smo prijatelji od tada i tako. Eto, muzika ispaja ljude. Pa kako da ne? Ne samo da je univerzalan jezik, nego i tekako spaja ljude i budite neke emocije. Sad, kad si rekli tvoj kolega i da si dobijala nagrade za mnoga svoja autorska dela, ti pišeš tekstove. Ja pišem muziku i tekstove i aranžmane. Da, ja sam htjela da se nadovežem na tekst. Jer danas možemo da čujemo mnoge i pogrdne reči i pozivanje na razne stvari u tim modernim aranžmanima, tekstovima, muzici. U novoj muzici. Tako je, u novoj muzici, jednom rečju da kažemo, to je sa dve reči. Šta misliš o tome i da li je upravo spominjanje i tih nekih materijalnih stvari recept za prođu kod nas? Pa ne znam, ja sam nekako uvek bila svoja. Tako da možda ja nisam pravi sagovornik za ovo i nisam pravi parametar, ali ja sam mišljenja da kvalitet uvek nađe svoj put, pre ili kasnije, nije uvek lako, ali sad ti novi tekstovi pišu se i ovakvi i onakvi. Neki mogu biti i korisni.
I razumem sad o mladince koji pevaju takve tekstove ili nešto što u stvari prikazuje našu sadašnjicu, jel? Ali s druge strane, mislim da smo postali previše banalni i previše vulgarni. Tako je. Ja uvek gledam da svaka pesma, svaka priča, svaka pesma ima svoju priču i nosi neku svoju poruku. Znaš i ti već, Majo, da sam ja radila i angažovane i pesme i tekstove i spotove, tako da volim da ukažem na neke situacije u društvu koje možda možemo poboljšati, unaprediti i tako dalje. Tako da, generalno, volela bih kada bi se u stvari kvalitet vratio na velika vrata. Jer mi smo kukali na 90-te. Da, sad su 90-te kulturica. Sad su 90-te predivne u odnosu na sve ovo ostalo, ali ajde sad da ne bude da opet pljujemo. Jer uvek ispada, kako kažu, da stariji kritikuju mlađe. I onda kao nijedno vreme nije dobro i pravo. Tako je. Pa sad da ne budemo od tih mapetovaca, onih džangrizavih. Ja ću reći da, pošto sviram i 18. rođendane, i dalje ima super dece koja slušaju sve žanrove muzike. Ma naravno, ne treba... Ipak to se sve nosi iz kuće. Mislim da kada bi roditelji generalno insistirali na tom nekom elementarnom vaspitanju i obrazovanju, da bi sve bilo kako treba. Znači, ne bi bilo toliko ni kiča, ni šunda, ni nevaspitanog sveta. Jer danas, otprilike, ko je lepo vaspitan, on je ugrožena vrsta. Tako da... Ali pitala sam ti između ostalog, jer nam je neko gostovao ili sam u medijima negde pročitala da nisu čuli tekst u pesmi našeg evrovizijskog predstavnika. Pa ja sam čula delimično tekst i onda sam morala da idem na YouTube da pročitam tekst. U stvari, strofe su na engleskom, a ima samo malo teksta na srpskom. Samo mi se spava. Uglavnom se vrti taj naslov. Kako se tebi dopada pesma? Pa eto, želim mu svu sreću. Jednostavno, da, razumećete, gledoci nazve smo te. Razume me, želiš mu sreću. Nije moja šoljica čaja, nažalost, jer neko ko je studirao muziku zna da su osnovni elementi muzike melodija, ritam i harmonija. E sad, ritam imamo... A za ovo ostalo nisam sigurna baš da imamo sve elemente da bismo to nazvali muzikom, ali da ne zvučim previše surovo i strogo, zaista želim svu sreću našem predstavniku. Daj ti nama sreću i otpevaj nam nešto i odsviraj. Sinoć nisi bila tu, da mi malo snage daj. Predivno. Moram, javi mi, molim te, za kad ti to treba? Kad će biti neki... Kad će bude. Kad će bude. Pa bit će nešto. U stvari moramo da organizamo neko slavlje. Ajde, veriva neka. A u stvari, pošto ja... Prvo da stavimo sunce u spavaću sobu. Ej. Sunce u spavaću sobu. Znaš da to? Ne, ali sviđa mi se. Pa najjače, pa Pixi je carica. Sunce uspavaću se. Tačno intelektualac. Podržava se. Ponesi sunce sa sobom gdje god pođeš. E, sunce, Pixi, uspavaću sobu za udaju, znaš. Kaže Feng Shui majstor Sandra Drinčić. Nikako plavo. Nikako plavo. Da. Znači, samo svetle boje, sunce, žuto. Je to purma ili šta se tu dešava? To je prsten obično. Aha. A pa znam, aha, ma dobro, rekao, i tebi treba sunce uspavaći sobi. Ne, koliko ja znam, Pixi je srećno udata. Pa eto, ne znam da se nešto pomenilo u Pixi. Kad već pitaš, nisam više srećno udata, razvedena sam. Ali, Pixi, pa kako meni smo informisani o tome? Ne volim da raspredam baš u svom privatnom životu. Ja sam sa svojim bivšim suprugom provela 19 godina i to je jedan divan period, mislim, uprko svemu što se izdešavalo. Ali ti teško bilo, Pixi. Sad ovako na nivou prosto da posavetuješ ljude, kako prevazići, pa i kamen da nosiš u džepu 19 godina, ne bi ti bilo svejedno da ga baciš. Da, mi smo ostali u sjajnim odnosima i čujemo se dan danas. Meni je najbitnije da on bude zdrav i srećan. Pa šta reći, mislim, mnogo je vremena trebalo da se neke stvari poslože, ali čini mi se da neke rane nikad ni ne zacele zapravo. To je mala smrt, kako kažu. Kako da ne, svaki razvod je... Mala smrt, tako da nije lako i nije bilo lako i opet kažem hvala muzici koja me
izvukla iz mnogih teških situacija i depresije na kraju krajeva. Nije bilo lako, ali eto. Jesi mogla samo s muzikom? Vrlo otvoreno i pogotovo u Grand magazinu govorimo na ovu temu, dolaze na psihijatra, psihoterapeut i tako dalje. Jesi mogla depresiju i treba se pričati o depresiji, anksioznosti? Tako je. Jesi to mogla... je savremena bolest. Tako je. Depresiju bez djeca. Lekova, bolest duše, da prevaziđeš. Ne moraš da odgovoriš na pitanje, ali pričala nam je jedna gošća da je... Kaže, dan danas pijem antidepresive, sedative, jer... Pazi, ne znam koliko je to pametno sa moje strane što sam kroz te periode, sve teške periode u životu prolazila bez ikakvih lekova. Jer, mislim, moje ime Biljana, Biljka, sama reč vam govori da sam ja otprilike neki zagovornik alternativne presega medicine. U granicama, naravno. Sad on kao hirurgija, treba nešto se radi, a ja ću sada mažem melene i ću da pijem čajeve. Ne, nego eto. Ne znam koliko je to pametno. Zaista su to teške stvari i treba ih prepoznati. Ja imam tu veliku sreću da je moja rođena sestra moj alter ego. I ona tačno zna koje su moje granice i gde treba da reaguje i kako treba da reaguje. Tako da, u stvari, velika je stvar kada imate nekog pored sebe ko vas najbolje poznaje i ko može da zna do koje granice ja mogu da izdržim, do koje granice sam to ja, a odakle već nisam to ja. Tako da, generalno, današnji svet je previše usamljen. Svi smo na mrežama, u stvari smo svi preterano usamljeni. Tako da je velika stvar imati nekoga pored sebe i biti u dobrim odnosima, pre svega sa svojim najbližima. To je po meni najdragocenije i najveće bogatstvo. Dobro, i mnogima, verujem i ti, ali i drugi ljudi deluju nasmejano, srećno. Depresija ima nasmejano lice. Upravo to. A zapravo ne znamo šta se krije iza tog osmeha i treba voditi računa i na koji način se ophodimo i prema drugim ljudima. Jeste. Sve što kažemo ostavlja trag. I sve što uradimo ostavlja traga. Zato ja uvek kažem, osmeh je besplatan. I to uvek možemo da poklonimo jedni drugima, ako ništa drugo. Toplu ljudsku reč. I pesmo na kraju krajeva. Hoćemo da završimo uz nešto još malo uživo da čujemo i onda ćemo naravno poslušati tvoju pesmu. Malo smo se raštimali, ali nadam se da neće niko da zameri. Ma de, nas tri se raštiju tamo posle. Gitara, presrećno uznam. Ali pošto si rekla sunce. Pogledaj u sunce iznad oblaka. To što tamo vidiš, to smo ti i ja. Pogledaj u nebo, pogledaj u san. To se zove ljubav, to smo ti i ja. Korak iznad duge, tanka linija. Opet svoje misli, govorim na glas. Koliko ću puta oterati strah. Samo da si tu i da ima nas. Pogledaj u sunce iznad oblaka. Što tamo vidiš, to smo ti i ja. Pogledaj u nebo, pogledaj u san. To se zove ljubav, to smo ti i ja. Bila naša gost. Želimo ti što više sunca u životu, da si srećna i nasmejana onako istinski. Eto, to iskreno, iskreno i od srca hvala. Ja vama također želim sunce u duši i sunce oko vas. Gde god pođete da to znači. I mi tebi i slušamo tvoju pesmu. Hvala. Hvala, Biksi.